je mama prase a ovo je tata prase. Peto prase. Potraga za blagom. Baka i deka prase organizuju potragu za blagom za Pepu i Đorđa. Baka prase crta mapu sa blagom. Deka prase zakopava blago na tajnom mestu u bašti. Deko prase, jesi li završio? Pepa i Đorđ uskoro dolaze. Nema potrebe da paničiš, bako prase. Pepa i njena porodica su stigli. Brzo, deko prase! Stigli su! O, dobro, dobro, završavam. Deka prase završio tačno na vreme. Bako prase, stigli smo! Bako prase! Zdravo, mališani! Deko prase, deko prase! O, zdravo i vama, mili moji! Pepa, Đorđ, organizovali smo potragu za blagom. Negde u bašti je zakopano blago. Wow, blago! Gde je? Morat ćeš da ga potražiš. Evo mape zakopanog blaga za Pepu. A Đorđ može da nosi moju gusarsku kapu. Oho, zdravo, kapetane Đorđ. Mapa je malo komplikovana. Tata, pomozi nam. Naravno, Pepa. Odličan sam sa mapama. Jeste pomalo komplikovana. Tata, prasi, držiš mapu naopako. Da, tako sam i mislio. Lako je. Crveni krstić pokazuje gde se nalazi blago. Ali gde se u bašti nalaze ova dva drveta i jabuke? Ne znam. Hoćete li neki trag? Da, hoćemo. Prvi trag je u flaši. Ali gde se nalazi flaša? Vidim je! Pepa je pronašla prvi trag. Poruku u flaši. Pogledajte, evo flaše. Odlično, Pepa! Hajde da vidimo šta poruka kaže. O, pa to je od gusara. Mama, možeš li da pročitaš gusarovu poruku? Ovaj gusar ima vrlo loš rukopis. Gusarov rukopis je odličan. Ne, uopšte ne mogu da pročitam. Gusar je jasno napisao prati strelice. Prati strelice? Đorđ je pronašao drugi trag. Grančice oblikovane kao strele. Pogledaj, pokazuju ovaj pravac. Pepa i Đorđ prate strelice. Vidi, Đorđ, ključ. Pepa je pronašla sledeći trag. Ključ. Svaka čast, Pepa. Sada treba da pronađete kovčeg sa blagom koji se otključava. Ali nema više tragova. Možda bi trebalo da još jednom pogledaš u mapu. Vidi, Pepa, na mapi se nalaze dva drveta jabuke. Ovo je drvo jabuke i ovo je drvo jabuke. To znači da se ovde nalazi blago. Hajde da pogledamo. O, Bože, izgleda da ovde nema ničega. Čekajte, ipak ima... Wow, blago! Ura, svaka čast! Ja imam ključ da otključam. Ne mogu da verujem, zlatni novčići. Mora da mnogo vrede. Još bolje od toga. Ovo nisu zlatni novčići, ovo su čokoladni novčići. I ima po jedan čokoladni novčić za svakoga. Juhu! Pepa i Đorđ vole čokoladne novčiće. Svi vole čokoladne novčiće. Bako, deko, ovo je najbolja potraga za blagom ikada. Hahahaha.